Evo, braći i sestre, osetili smo svi veliku radost Vaskrsenja. I ja vas molim, i sebe i vas, na svaku osudu, na svako loše razmišljanje, svaki gnev, da ostane na tom krstu na koje je Gospod bio raspet. I da uđemo u ovo vaskrsenje bez ostataka od ranije, bez ljutnje, bez... Jer čovjek je opterećen tim, ako nije oprostio iz sveg srca svakome, onda ne može iskreno ni da se raduje. Onda ne može ni da dođe puna blagodat Duha Svetog na čoveka, a tamo gde je blagodat, ona je kao svetlost. Znači, tamo gde je svetlost, tamo nema tame. Onda neće biti strahova i anksioznosti i depresija i ostali stvari. Znači, da se podsjetimo od toga i da tako, današnji dan je za praštanje isto. Sinoć smo se svi izljubili na bdeniju, tako i treba. Znači, na svakoj liturgiji ranije to bio običaj kad se govori vjeruju, narod se među sobom praštao i ljubio. U Belorusiji gledamo manase sa 150 monahinja. One se opraštaju na svakom deniju, ja na drugoj. I svaka sa svakom. Znači, da se poljube i da jedna drugoj oprosti iz sveg srca. A onda, sutra na liturgiji i na svakoj službi, zaista velika radost. Jer Gospod ima gde da dođe. Ako smo mi naša srca očistili od svega toga, onda Gospod ima gde da stanuje. Ako nismo, onda je to kratko radovanje. Što kaže Gospod, uđe, izađe i gotovo. Pa eto, tako, baš u ova teška vremena najvažnije je to, da imamo to u sebi, da imamo praštanje, da imamo milosrđe i da imamo bratoljublje. Šta znači bratoljublje? Znači da ljubimo bližnjega svoga kao sebe samoga, kao najrođenijeg brata svoga. Prvi put kad imamo čoveka. Da mu pomognemo ako u neprilici. Šta je rekao Gospod kad ga je pitao onaj mladić, a ko je bližnji moj? Znači, on je pričao Samaričanin, znači kad čovjek je na putu bio zaustavljen od razbojnika i rane mu zadate i ostavljen da umre tako, da mu iscuri krv. I prošao jedan sveštenik, starozavetni, kaže, pogledao ga i prošao. I verovatno je pomislio, sigurno je grešan, pa ga je Bog kaznio i ja perem ruke i idem kući. Pa tako i leviti, a leviti su bili kao đakoni u Starom Zavetu. Isto tako, znači, pogledao ga i prošao. Znači, Stari Zavet nije mogao čoveku da pomogne. A onda je došao Samaričanin, znači, koji nije čak ni Jevrejin. I koji se sažalio, kaže, zalio mu rane uljem i vinom, i odveo ga u gostionicu i rekao gostioničaru, pobrini se o njega, dao mu 2 dinara. Dinar još uvek evanđelska valuta, kod nas postoji. I rekao, ako što više potrošiš, vratit ću ti kad se vratim. Znači, i Gospod je došao kao taj Samaričan. Znači, on je stalno govorio, došao sam zbog izgubljenih ovaca doma Izraeljevog. Da ne bi mogli da kažu Izraelici danas kao što lažu, da nije Gospod uopšte od njih, da je on neki Aramejac tamo koji govori stranim jezikom, da, znači, da ne bi imali tog izgovora, on je stalno tako govorio. Ali kad ga nisu slušali, onda je sa velikom radošću pomagao i Hananeki i ženi na bunaru i svima koji su i rimskom zapovedniku koji je imao bolesnog slugu. I nije gledao ko je ko, nego je. Čudesa su bila po veri i krvotočivoj ženi koja je prišla i pomislila samo ako se uhvatim odeće da će ozdraviti. Znači, Gospod je onda svakome pomagao kao taj Samaričanin. I na kraju te priče Gospod kaže, idi pa i ti čini tako. Znači, ko je onda bližnji naš? Bližnji naš je svakog koga vidimo u nevolji. Znači, svakom čovjeku, ne treba da gledamo ko je ko, neki je naš neprijatelj. Arapi su
mnogo puta odneli pobedu nad krstašima. Ima jedna priča kad je neki krstaški vojskovođa se razbolao teško i malte ne trebalo da umre. I došao je komandant ove arapske vojske, prerušio se u derviša i izlečio ga. Doneo trave, izlečio ga, a sutra izašao u borbu s njim, pobedio ga. Čovjekstvo je nekad bilo svuda prisutno, i kod nas, i kod Turaka, i kod Arapa, i kod Mongola, u nekim slučajima, tako dalje. Znači, cenilo se kada je čovjek junak i kada, znači, Turci su pustili sa Rodosa krstaše da izađu, znači, jer su se borili sa njima preko 6 meseci opsada, i kad su oni ukapirali da se borili sa 2000 krstaša, preko 100.000 vojnika, i da ih je ostalo samo 200, onda su im rekli: izvolite, čeka vas lađa na obali, sedite u lađu, idite gde hoćete, mi ćemo vas vojnički pozdraviti. I oni su rekli, pomislili da hoće da ih pobiju, međutim, izašli su i Turci su stajali sa sabljama u vis i zaista ih vojnički pozdravili. I odatle su oni otišli na Maltu i odatle potiču malteški vitezovi. To je istinita priča. Znači, nekada se to gledalo. Naš Stefan Lazarević je 2 puta probio obrš Tamerlana i došao Bajazita Zeta da spašava, ali on je rekao: ili on ili ja. Znači, nije teo da beži sa bojnog polja, nego do kraja da se bori, pa ko pobedi. I po onom filmu je prikazano da je Bajazit bio u kavezu nekom kao životinja. Međutim, po zapisima piše da ga je Tamerlan držao na dvoru sa velikim počastima zbog takvog stava, zato što je bio junak. Murat nije bio kukavica koji je sedeo u šatoru i čekao da dođe Miloš sa perorezom da ga razreže, nego bio na bojnom polju. Borio se, ali Miloš je napravio proboj, zaokružio ga i njega su uhvatili. I onda mu je dao način da časno umre kao junak. Znači, kao što su imali samuraji harikiri, imali su nož specijalno da sami sebe razrežu od, što kaže, do Balčaka, tako je i njemu data ta mogućnost. Jer je bila sramota da se odreže glava junaku. Srpski vitezovi su morali da poštuju ta pravila. U svim borbama. Mi smo pobedili na Kosovu i mi nismo više jurili izgubljenu vojsku koja je izgubila, nego smo počeli odmah da se radujemo. Znači, ako bi pogazio, ako bi ubio zarobljenika ili bio prema njemu loš, on je gubio naziv viteza. Imala je viteška kapa koju bi onda bacili na pod i ceo narod bi izgazio i on bi izgubio to zvanje. Iz tog naroda mi potičemo, a ne od nekih baba koje ogovaraju i pričaju. Pa tako, braći i sestre, da se malo, što kaže, sa Gospodom smo, imamo sve. Znači, ako je Gospod pomoćnik moj, kaže, koga ću se bojiti? Znači, zaista nemamo razloga, ali treba se držimo Gospod onako kako treba. Evo danas hvale u ovoj poslanici nauku. Ja bih rekao, budite oprezni s naukom. Nauka je nastala iz alhemije. Alhemija, kakva je to bila nauka? To su plaćali ljudi koji su imali puno para, znači tadašnji vladari, i tražili su 2 stvari. Jedna je bila eliksir mladosti, znači hteli su da pobede smrt, ali bez Boga. Znači da nađu travku i bilčicu i nešto što bi produžilo život. To je isto što radi masoni. Oni hoće da naprave građevinu, Vavilon, znači koja će da bude toliko visoka da se gledaju šta Bog tamo radi na nebesima, a oni da budu gospodari na zemlji. Znači, znaju oni za postojanje Boga, ali kažu, Bog je na nebu, a mi smo ovde gospodari i tako dalje. I ovde će biti kako mi hoćemo. Ali neće biti. Znači, ko je kamen, kaže, koji odbaciš zidari, seji bi svog glavu ugla, od Gospoda bi se je divan vačan seh naših. Taj 4. stih još uvek se peva samo kod nas i kod Rusa. Kod Grka je to izbačeno. Ima samo 3 stiha. Ne pominju se zidari. Zašto? Pa zato što su svi maltene postali zidari.
mali broj tamo vladnika koji nisu. I u tom pravcu, nažalost, ide ovaj ceo svet. Mi, ako se okrenemo ekumenizmu, propašćemo. Znači, naša vera će izgubiti silu kao što su, kao što je katolička izgubila, kao što su protestantske, kao što sve ostale nikad nisu ni imale silu Božiju. Pa ćemo se utopiti u taj brlog, u taj smrad koji se zove Zapad. Ako budemo držani pravoslavlje, onako kako su nam sveti oci ostavili, sveti Sava naš i sveti vladika Nikolaj i Java Justin i svi naši sveti mučenici, onda ćemo se radovati. Onda nemamo čega da mi da se plašimo. Kao što Gospod vaskrsao iz mrtvih, znači, on je nas otvorio put vaskrsenja svakome čoveku. Znači, svi moramo da pretrpimo nešto u životima. Nema, nikom nije, što kaže, idealno i tako dalje. Svuda postoji neka muka. Ko nije spreman na žrtvu i na muku, niti je za brak, niti je za monaštvo. Što kaže, ako so obljutavi, onda se izbaci napolje. Znači, da ne obljutavimo, braći i sestre, nego da se držimo istinski naših svetih otaca i našeg pravoslavlja. Pravoslavlje, znači na pravi način slaviti Gospoda, radovati se. Videli ste kakva je radost, radost Vaskrsenja. Ako na pravi način sve to, ako radimo onako kako su nas sveti oci učili. Ako mi od toga odstupimo, nemamo čemu da se nadamo. Ako se rasemo po celome svetu, nemamo čemu da se nadamo. Znači, bolje pretrpeti malo, bolje živjeti malo u nemaštini većoj, tako dalje. Gospod će se postarati, kao što je postarao Abrahamu za, da nađe tele i žrtvu, proste, umjesto svoga sina Isaka, tako će se Gospod postarati i za nas. Ali mi treba da se vratimo, znači, u krilo Gospoda. Iskreno da ga upoznamo, da ne idemo u crkvu zbog nekih trivialnih gluposti, da bi dobili posao i da bi se neko ženio. Da masiramo Gospoda sa svojim željama, bez toga da znamo šta je njegova sveta volja. Nego treba, kad zavolimo Gospoda, kad ga upoznamo, da idemo iz te ljubavi. I zato što je nama to potrebno. Molitva je hrana za naše duše. Nije to neka formalnost koju moramo da ispunimo, znači, 200-300 tačaka, pa će nam se sve ostvariti. Nego to je hrana za naše duše. Kako telo hranimo pažljivo, pa po 5 obroka i tako dalje. A molitva, danas sam umoran. Pogledat ću jednu utakmicu, pa onda još jednu, pa tamo vamo, pa kad dođe vreme za molitvu, sad ja ne mogu. Kažemo, Gospode, pomenu, prekrstimo se i zaspimo. Znači, na kom je mestu Gospod u našim životima? Na taj način tako nas đavo zaputava da stalno nešto drugo bude važnije i da nemamo snage i da tako prolazi naš život. I prođe život, pa si rekao, kao tren. Što kaže, i gde smo bili, šta smo radili? Zato da ne bi to tako bilo, moramo stalno da se fokusiramo, da se vraćamo na ono što je najvažnije, a to je naše spasenje. Da se vraćamo, znači, a kako ćemo spasiti? Pa ne možemo bez Gospoda, ne možemo bez svetih tajni i ne možemo bez molitve. Da se trudimo, braći i sestre, i da širimo bratoljublje. Znači, ako budemo širiti bratoljublje, mi ćemo opstati u svakoj situaciji. Jer tako je bilo ranije. Znači, kad jedan domaćin oboli, njegovi komšije urade sve poljske radove, da bi deca imala šta da jedu. To je bilo normalno, normalno ponašanje svi. A sad, ovaj ima Nike, ovaj ima Fiću, onaj tamo ima ne znam šta i nek crkne. To je donela televizija, to je donela Zapad, to je donela komunizam, to je donela ovo sada bezbožništvo i satanizam svuda oko nas. Ali nije, mi ne treba to da slušamo, mi treba slušamo ono što nas Gospod uči kroz Sveto pismo. Tako da se potrebimo, braći i sestre, pa da u radosti čekamo drugi dolazak Hristov,
Mi čekamo Hrista, ne čekamo Antihrista. A ako ga ne dočekamo, onda u radosti da se preselimo, što kaže, u nebeske stanove, koje je Gospod kad je odlazio rekao, ja idem da vam pripremim. Ako ja ne odem, neće sići Duh Sveti, tako da je. Znači, Gospod je otišao da nam pripremi i dao nam je u svet treću ipostas Duha Svetog nam, koje je doce ishodnim. I tako je rekao, svojim rečima, svojim ustima je pomenuo više puta u Svetom Evanđelju. Baš tu rečenicu, koji je od oca ishodne, a ne od oca i sina. Znači, ko to sve menja i prenebregava, onda, što kaže, od toga potiču sve. Zapad je pao pre 1000 godina zato što je tu jednu reč promenio. I nije se iskreno pokajao. Hoće nekakvu uniju da napravimo, nekakvu zajednicu, da svi svima praštamo i tako dalje, ali oni 1000 godina nas uništavaju. I trude se da nas nema. To je cijela svjetska politika, da nas nema, da izumremo, da nestanemo. Ali neće to uspjeti ako mi ostanemo sa Gospodom. Ako ne ostanemo sa Gospodom, onda nismo bolje ni zaslužili. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese!